Jeste spremni da vidite moje remek delo? Ja sam nacrtala tortu, a vi je morate spremiti. Okej, važi, sestro. Cela torta? U redu. To je lako, Sandy. Iseći ću krug u centru kore. Da, tako je. A sad ću premazati sve čokoladnim kremom. Treba mi što više fila. Hoću da napravim visoku tortu, tako da što više kora, bolje. A sada treba pokriti tortu filom. Hej! Ko je to uradio? Mešam. O, šefe, nemojte se tako nervirati. Ocrveneli ste. Ne stoji vam lepo. Fil je ispao prelep. A mogu ga sipati na svoju koru. Odlično. A gore ću staviti mrežu od marcipana. O, da, to je prelepo. Moja torta je ispala malo kriva, ali nema veze. Nutella će sve popraviti. O, jesu to poki štapići? Obožavam ih. Sad ću ih ubaciti u moju tortu. Da, tako je. Ostalo je dodati oči i usta. O, kako zabavna torta ispala. Glazura sa ukusom Skittles. Mnogo je ukusna. Sipat ću je u centar torte. Do kraja. Da. Odlično. A sad ću staviti bombone Malteser s okolo. Svi ih vole. Pogledajte kako je lepo ispalo. To je pravo remek delo, svaka mi čast. I ja sam završila. Moja torta je tako strašna. Sandy će se sigurno uplašiti. Neću pobediti. Ako samo ne eliminišem konkurente. Dakle, moj prank počinje. Jao, to je Buba Švaba. Kakav užas, Buba Švaba! Moram je prebiti, tako je. Eto ti. Nećeš otići u Sandinu hranu. Nikad. Jao, i dalje živa. Sad ću je prebiti. Eto ti još. Gotova si. Da. Moj plan je uspeo. Šta je to? Užas. Pa dobro, sad ću probati to. Fuj, odvratno. A šta su ovdje spremili? Fil je super, ali torta užasna. Oho, ovo barem liči na tortu. Sad ću probati pače. Wow, pa to je stvarno ukusno. Sviđa mi se. Tort u obliku ježe je pobedio, čestitam. Da, moj plan je uspeo, pobedila sam. Tako sam se trudila. Pogledajte moj crtež. Želim nešto od kokica ili same kokice. Kokice? O, super! Dakle, treba mi zrna za kokice. Sipat ću ih u toster. Tu će se sigurno brzo spremiti. A sada uključujem. O, već čujem kako zrna pucaju. Izgleda da nešto nije u redu. Wow! Hvatam! Neverovatno, napravila sam tostove od kokica. Jao, izvini, bako. Dakle, stavit ću tost na tanjir i preliću ga čokoladnim sirupom. Čokolade nikad nije dosta. A sad ću dodati što više žele bombona. Prvo, žele trake. Sandy ih obožava. Zatim, žele nudle. I na kraju još jedan sloj čokolade. Pokrivam sve drugim tostom i to je to. Svaka čast, unuko. A gde sam ja stala? O, tačno. A već sam nabola kukuruzna štapić. A sad ga treba ugrejati. Uradit ću to iznad sveće. O, da. Pogledajte, odlično mi ide.
Wow! Super, bako! A da, ja sam genijalna baka. Stavljam kokice na tanjir i prelivam ih voćnim džemom. Imam jedan džem od kivija i još jedan od jagoda. Sandy će se sigurno dopasti to. Jao, šta je to? Ja ću sipati zrna u aparat za kokice. Bako, izvinjavam se. Dakle, sipat ću sva zrna unutra. A sad mi treba prašak Stardust. To je prašak koji se pretvara u žvaku. On mi treba za lepu boju i ukus. Sipat ću prašak svih boja. Baš je lep. Da, to je baš ono što mi treba. Samo pogledajte kakva magija se dešava u aparatu. O, da, lepota. Jesu svi spremni? Onda krećemo. Prijatno, Sandy. Wow, kako super! Dakle da počnem? Probat ću prvo sendvič od kokica. Prvi put vidim tako nešto. Kako slatko! Sviđa mi se. Dakle, kukuruz sa mojim omiljenim džemom. Sad ću ga probati. O, da! Baš mi se sviđa. Idemo dalje. Vreme je da probam šarene kokice. Jedva čekam. Njam, njam. Tu je još i žvaka. Nevjerovatno. Ko će pobediti? Teško. Dobro, pobedila je baka. O, da, a ja sam pobedila. Sad čekajte još malo. Eto, pogledajte. Želim burger. Tako sam gladna. O, dobro, Sandy. Uzet ću sir, staviti ga na dasku. A sad ću iseći paradajz. Odlično mi ide. Odlično. A sada avokado. I njega treba iseći. Avokado mora biti mekano. Iseći ću ga ovako, kao lepezu. Super. A sada krećem da pravim pljeskavicu. To je najvažnije u svakom burgeru. Od pljeskavice zavisi sve. Formirat ću pljeskavicu u obliku krofne. A sad ću ispržiti na ulju sa obe strane. Odlično. U sredinu ću razbiti jedno jaje da moje jelo bude hranljivo. A zatim ću izvaditi tiganj i staviti unutra sir koji sam već isekla. I vreme da sastavim burger, konačno. A dakle, lepinja, kečap, salata, pljeskavica sa jajetom i što više topljenog sira, paradajz i avokado. I na kraju još jedna lepinja, to je to. A Lindsay, zatvaraj usta kada zevaš. Fuj, mrzim salatu. Moram do frižidera. Tu je tako hladno. Okej, treba mi sladoled. Odlično. Napravit ću burger od sladoleda i keksa. To je najlepša kombinacija. Jel se slažete? Sama bih rado pojela to. Pokrivam drugim kolačem. I... to je to. Ovo je kulinarsko remek delo. Ostalo je dodati šarene konfete. Da, super. Svaka mi čast. Bako, pogledaj kako je super ispalo. Da, dušo, ali to nije burger, a kod mene jeste. Ma nemate vi pojma. Gledajte i učite. Moj burger će biti najbolji. Treba mi moja uniforma. Samo u tome mogu da spremam. Šta? Da, dakle, treba mi roštilj. Evo ga. Već je ugrejan. Super. Počinjem da spremam. Ispeći ću viršle na roštilju. A zatim par pljeskavica. Zatvaram poklopcem i čekam.
Da, gotovo. Moram skinuti sve sa roštilja. A sad ću sastaviti burger. Pogledajte kako je veliki i lep. Svaka mi čast. A gore će biti hot dog. Ostalo je dodati sens i kečap. I može da se jede. Kuvanje je umetnost, ali vi to nikad nećete razumeti. Oho! To izgleda baš moćno. A želim da počnem od najmanjeg burgera. Šarene konfete i sladoled. Wow! Kreativno! Sviđa mi se. A sada hoću da probam ovaj klasični burger. Šta? Avokado? Uj, odvratno! Mrzim ga! Oho! Koliki burger! Baš mi se sviđa ukus! Cool! Wow, tu je čak i hot dog! Nevjerovatno! Ovaj burger je najbolji! 100%! Da! Je li neko sumnjao? Ja nisam. Ja kuvam najbolje na svetu. Svaka mi čast. Ćao, Ben! Jesi gladan? Da, tako sam gladan da bih mogao pojesti celog bika. Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor! Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. O, pogledajte! Baš su lepe! Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. O, da! To je prelepo! O! Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. O, da! Pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to. Flaša je puna. A tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvježavaju. O, pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog želemede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Oho, kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakenog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! A, Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Ej, zašto ga ne mogu baciti? O ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? O ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svo žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Oho, izgleda baš cool. Wow,
To su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Oho! Joj! Kako kiselo! Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool! Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Ne želim ništa od ovog. Tačno, želim sladoled. Dobar izbor, Ben. A tvoja baka je stručnjak za sladolede. Dakle, trebaju mi jagode. Jutro sam ih donela iz moje bašte. Odlično. Sipat ću se u blender i uključiti ga. Tako je, napravila sam sok od jagoda. Sipat ću ga u kalupe za sladoled. Eto, taman za 3 sladoleda. Super! Nešto sam zaboravila. Tačno. Moram dodati sveže mlijeko. Odlično. To će biti ukusno. Ali to nije sve. Dodat ću još malo kivija. I seći ću kivi i narendati ga. Super! Sad je moj sladoled spreman. Ostalo je samo ubaciti štapiće i to je to. A ja ću napraviti rol sladoled na specijalnoj dasci. Veoma je hladna, tako da se sve odmah smrzava na njoj. Sipat ću malo mlijeka. A sada malo fante. Ona će dati sladoledu lepu boju i ukus jagoda. Prelepo piće. Jedne limenke će biti dovoljno. A sad ću dodati mini oreo. Ben će biti oduševljen, a znam da on obožava oreo. Ostalo sve promešati uz pomoć 2 lopatice. Da, tako je, odlično mi ide. Savršeno. Wow, kako cool, šefe. I baka ima lep sladoled. Ja još ništa nisam spremila. Imam ideju. Što bih pravila sladoled kad ga mogu kupiti? Jedan sladoled, molim vas. Izvolite. Hvala puno. Jedva čekam da ga pokažem Benu. Eto, ja sam završila. Šefe, a vi? Skoro. Ostalo je samo uviti to. I preliti sirupom od jagoda. Sipat ću što više sirupa, da bude što slađe. I stavit ću još malo borovnice. Odlično se slaže sa sladoledom. Eto, sve spremno. Baš kreativno. I ja sam završila. Stavit ću svoj sladoled na tanjir i ukrasiti ga jagodama. Pošto su svi završili, hajmo kod Bena. Da. Wow, sve izgleda tako ukusno. Probat ću prvo ovaj neobičan sladoled. Izgleda baš zanimljivo. Kakav je ukus? To je prelepo. Baš mi se sviđa ukus jagoda. I oreo tako zabavno hrska. A sad ću probati bakin sladoled. I tu su jagode. Ekstra. Baš mi se sviđa. Hladno je. Joj. Dakle, ostalo je probati posljednji sladoled. Izgleda baš lepo. Kakav je ukus? Wow, nevjerovatno. To je najbolji sladoled. On je pobedio. Ja sam pobedila? Moj sladoled je najbolji.
Hvala, brate. Nisam se još nejeo. Šta da naručim? Našao sam šta želim. Spremite jaje za mene. O, super, to znam. Mama me je učila da pržim jaje. Prvo treba uzeti jaje i razbiti ga nožem. A zašto neće? Čudno, jaje je baš tvrdo. A ne znam, kod mene je sve u redu. A gledaj. A prvo ću staviti na tiganj žumance. A zatim preliti ga belancem. Da, odlično mi ide. Dodajem špargle i joj. Čeki će sigurno uspjeti. Ja! Što? Ni to ne pomaže? Kako je to moguće? Šefe, a da li se kod vas razbijaju jaja? Naravno, ja nemam nikakvih problema. Dakle, treba mi kroasan. Preseći ću ga i skloniti. A sada uzimam plavi sir. Ima divan miris. Da li se slažete? Aju, kakav smrad. Uj, šefe, sklonite svoj smrdljivi sir. Užasan miris, ali to me neće sprečiti. Sad ću posuti jaje susamom i dodati peršun. Da li vas to podsjeća na nešto? Jao, šefe, da li možete da sklonite taj sir? Ma, nemate vi pojma. Benu će se sigurno dopasti ovaj sir. Dakle, narandat ću sir na kroasan. A sad ću razbiti jaje. Bacam nož. I gledajte sad. Op, gotovo. Eto, jaje na mestu. Ostalo ga je staviti u rernu. Tako je. Sada samo čekati. Izgleda ukusno. Dobar recept, ali kod mene je sve lakše. Moja kajgana je već spremna, a Ben može probati. Wow, baka! To jelo je super! A ja sam smislila kako da ipak razbijem ovo jaje. Uradit ću to uz pomoć dinamita. Ovo jaje me sigurno zavitlava. Nema ni jedne pukotine. Što da radim? Draga, nemam pojma. Šefe, a kako ste vi? Sve u redu. Vadim kroasan sa etom i to je to. Moje jelo je spremno. Dakle, svako već spremio jelo za Bena. Svi osim Chloe. Chloe, ne brini. Možda će se Benu dopasti to. Imat ću lep ručak. Kakvo je to jaje? Čudno. Da li je barem kuvano? Ne, sirovo je. Chloe, je li to neka šala? Neću ti oprostiti. Šta sada probam? Ovaj kroasan izgleda baš super. O ne, miris je odvratan. Ok, začepit ću nos. Možda će to pomoći. Kako odvratno. Sir je tako užasan. Ne sviđa mi se. Ostalo je posljednje jelo. Ova kajga ne izgleda baš lepo. Nadam se da će ukus biti dobar. Sad ću probati. Baš me briga, ješću rukama. Tako je zgodnije. Wow, kako ukusno. Baš mi se sviđa. Ovo jelo je pobedilo. Stvarno? Baš mi je drago. Hvala, Ben. Volim te, dragi.